Zna nešto o njoj i Carup. Milica sinoć pokrenula sumnje, ni ne sluti da ju je Miki odavno raskrinkao. Ja sve znam, Milica Veselinović sinoć je izazvala velike sumnje kad je, nakon useljenja Lazara Čolića Zole, pokrenula aferu Sneg. Ona je kroz šifru s Snegđi želela da se raspita o potencijalnim ulascima, a pošto je Filip Car lajkovao tu objavu na zvaničnom Instagram profilu zadruge, pokrenule su se spekulacije da se baš za njega i zanimala. Međutim, to nije sve. Milica je pre nekoliko dana imala svađu sa Mikijem Đuričićem, tokom koju je on predložio da bude sa Filipom. Ali kad mu je ona odbrusila, Miki ju je upozorio da čuti jer zna svašta. Naprimjer, kar da uđe i da se smuva sa tobom, upričao je Miki. Znaš kakvi su sukobi bili, dodala je Milica. Čuti da ne progovorim, ja sve znam, ali čutim. Ja se družim sa carem, govorio je Miki, ja ti nisam Aleksandra, poručila je Milica. Drago mi je da je Milica lepo dočekala Zolu. Filip Car se oglasio povodom navodne tajne afere Sneg, evo šta je imao da poruči. Nakon što se potegla priča o navodnoj tajnoj aferi Sneg, sve je zaintrigiralo šta se to dešava između Milice Veselinović i Filipa Cara, te da li između njih postoji nešto više. Naime, Milica je sinoć Lazara Čolića Zolu pitala za Sneg, a taj klip je na zvaničnom profilu na Instagramu lajkovao Car. Ne znam stvarno o kakvom Snegu pričaju, možda su se zaželjeli zimskih radosti. Velika podrška za mog brata Zolandera, želim mu da ovu sezonu izgura lakše i mirnije nego prošlu. Drago mi je da su ga svi dočekali lepo, pa i Milica, poporučio je Car. Gdje ima dima, ima i vatre.